Evo, Luka Trgovo kupio neka kola. Može nešto za piće? Ma može. Kuka kola. A ovo drveta, brate mili, ne da je lepota. Luka, ovo mora da si ti teso drvo, a? Kreće i teka. I? Je stvarno dobro. Majke mi. Evo, ja i Tomi ti treba da pojedemo neke ćevape sad. Luka, časti. Kad bi se zezali. Auto mora da to je